upadne Zoro u grad. Počne sve redom da ruši, da pali. Dođe do Cigine kuće kad izleti ciga i počne da kuka. Jao, kume, nemo, molim te da me ubiješ, jedva živim, imam decu, jedva izdržavam, kume, nemo, poštedi nas, molim te. I sažali se Zoro, odluči da ga poštedi, ali mu mačem nacrta Z na majici, a ciga će na to. Ti si moj omiljeni junak, to ti nisam rekao, hvala ti, iz Batmana živ bio.